Dali smo Francuzu vodu. Eto, mi smo bili njegov dar sa neba, zaista ostoje na 1,5 litara vode, ima pred sobom još, boga mi, dobrih 150 km pustinje, što na biciklu nije naivno. Tako se naravno putnici na putu pomažu. Juče smo ga sreli u Darviju. Zadivljen sam mentalnom snagom koja je potrebna da bi se vozio bicikl kroz ove predele. Zaista, ovo čak nije ni previše frekventan put. U slučaju nekog problema neće baš brzo naići pomoć. Ok, ima saobraćaja, nije da nema, ali vi prosto na biciklu ne možete poneti potrebnu količinu vode, vi morate računati da usput nađete neki bunar, nešto, a nalazite se u sred pustinje. Zaista je potrebna mentalna snaga velika. Divim se tim ljudima.